tačno je stajala preko puta i čekala, pazi. A o majku vam jebem klošarsku. Pa to je neko iz kraja ko zna gde se šta nalazilo, ona je tačno došla, nije... Ne mora da znači, mogli su da isti... Ništa, isti ovaj... Poj. Ništa nije, tačno je išla tamo gde treba.